Pozdrav svima, dragi moji. U današnjem videu želim pričati na temu kako raditi na prihvatanju sebe. Za početak želim da objasnim zašto je uopšte važno raditi na samoprihvatanju. Šta mi uopšte imamo od svega toga? Kada prihvatite i zavolite sebe, vi ćete prestati da budete zavisni od mišljenja okoline. Što više volite i prihvatate sebe, manje ste zavisni od mišljenja drugih ljudi. Onog momenta kada u potpunosti prihvatite i zavolite sebe, vi ćete dostići najviši stepen slobode kada je reč o mišljenju drugih ljudi. Dakle, dostizanje slobode predstavlja glavnu benefit samoprihvatanja i ljubavi prema sebi. Dokle god smo zavisni od mišljenja okoline, mi se na neki način nalazimo u ropstvu. Kada prihvatimo i zavolimo sebe, mi postižemo i autentičnost. Autentičnost se postiže kada ste u potpunom skladu sa sopstvenim bićem i sa onim što vi uistinu jeste. A da biste mogli da postignete taj sklad sa sobom, neophodno je da prihvatite sve delove sebe i prestanete da osuđujete ono što smatrate lošim kod sebe. Jer ljudi zapravo ne mogu da postignu autentičnost upravo iz razloga što ne prihvataju sebe i osuđuju sebe zbog nekih karakteristika koje smatraju lošim. Kada u potpunosti prihvatite i zavolite sebe, vi dostižete najviši stepen autentičnosti. A najbolji su oni ljudi koji su autentični. Dakle, kojim god poslom da se bavite, šta god da radite u svom životu, vi ćete biti najbolji jedino u slučaju ukoliko postignete autentičnost. Prema tome, to je još jedna benefit prihvatanja, odnosno samoprihvatanja i ljubavi prema sebi. Kada u potpunosti zavolite sebe i prestanete da budete zavisni od mišljenja okoline, vi ćete izgubiti potrebu i da lažete druge ljude. Zašto ljudi zapravo imaju potrebu da lažu? Upravo iz razloga što se boje da će istina koju govore biti osuđena od strane drugih ljudi, da neće biti prihvaćeni ukoliko govore istinu. Kada postignete apsolutnu slobodu od mišljenja drugih ljudi, vama ono neće biti bitno, neće vam biti presudno i samim tim nećete imati potrebu da se svidite tim drugim ljudima, te samim tim nećete imati ni potrebu da ih lažete. Dakle, izgubit ćete potrebu da govorite neistinu. Prema tome, samoprihvatanje i ljubav prema sebi nosi sa sobom velike dobrobiti. I iz tog razloga je jako važno postići stanje apsolutne ljubavi i samoprihvatanja. Sada želim da razgovaramo o tome na koji način postići to stanje. Mnogi ljudi imaju običaj da kažu kako nemaju vremena za rad na sebi iz razloga što imaju previše obaveza u toku dana i nemaju vremena da se posvete radu na sebi. Ali ja vas pitam, zašto rad na sebi mora biti odvojen od svakodnevnih aktivnosti? Zašto mislite da rad na sebi podrazumeva izdvajanje nekog posebnog vremena? Vi možete raditi na sebi dok se krećete ulicom, dok idete na posao, dok se igrate sa decom, dok obavljate bilo koju vrstu svakodnevnih aktivnosti. Čak je i poželjno raditi na sebi u trenutku kada se nalazite u svakodnevnim aktivnostima, zato što je to najpodesnije tlo
za buđenje emocija u vama. Dakle, ne mogu se probuditi emocije u momentu kada meditirate, kada spavate, kada ne obavljate dnevne aktivnosti. Dakle, emocije se u najvećoj meri bude upravo u situacijama kada se nalazite u obavljanju svakodnevnih aktivnosti. Iz tog razloga je čak poželjno da budete konstantno u poslu i u obavezama kako biste mogli da se posvetite radu na sebi i da shvatite šta se to zapravo nalazi u vama. Dok šetate ulicom, na primjer, vi možete osvestiti gomilu emocija koje će se u tom trenutku probuditi u vama. I to je zaista veliki blagoslov, zato što na taj način dobijate priliku da prvo osvestite šta se to nalazi u vama, a potom i iscelite sve te emocije. Kada osvestite koja se emocija probudila u vama u određenom trenutku i šta je uzrok nastanka te emocije, vi ste uradili ogroman posao. Vi ste uradili ogroman posao. Vi čak ne morate ništa dalje da radite po tom pitanju. Ne morate ni da radite na uklanjanju te emocije. Jednostavno, ona će sama nestati. Dovoljno je samo da kažete sebi da je sasvim u redu što se tako osjećate. Pružite podršku sebi. Nemojte da kritikujete sebe zato što su se probudile te negativne emocije u vama, jer je kritika zapravo čin ega. Dakle, ego je taj koji osuđuje i smatra da određene stvari nisu dobre, te ukoliko imate sklonost ka tome da kritikujete sebe zbog toga što su se određene emocije probudile u vama, znajte da reagujete iz ega i da ih se nikada nećete otarasiti na taj način. Jer sve čemu se opirete, to raste. Zato su se i do sada gomilale negativne emocije u vama, upravo iz razloga što ste im pružali otpor. Da ste ih prihvatili, one bi nestale. A osuđujete ih i ne prihvatate upravo iz razloga što ih posmatrate iz perspektive ega, koji ima sklonost ka tome da uvek i sve osuđuje. Dakle, pružite podršku sebi onog momenta kada shvatite da su se probudile negativne emocije u vama i nemojte se kritikovati. Jednostavno recite sebi da je sasvim u redu što osjećate određenu emociju. Dopustite sebi da proživite tu emociju zato što je ona u tom trenutku deo vas. Ukoliko osuđujete sebe što osjećate tu emociju, vi ne možete ni u kom slučaju postići samoprihvatanje, jer osuđujete sebe. Važno je da pružite podršku sebi, da budete potpora sebi i da kažete da je sasvim u redu što osjećate tu negativnu emociju. Samim tim što ste postali potpora i podrška sebi u tom trenutku, vi ste dostigli zaista zadovoljavajući nivo ljubavi prema sebi i samoprihvatanja. I ta emocija će sama nestati. Dakle, ona će iščeznuti u tom trenutku kada prestanete da ju pružate otpor i da osuđujete sebe zato što je osjećate. Dakle, dovoljno je samo da osvestite koja se emocija nalazi u vama u određenom trenutku, da shvatite šta je uzrok nastanka te emocije i da kažete sebi kako je sasvim u redu zato što osjećate tu emociju, da pružite podršku i potporu sebi, a ne da osuđujete i kritikujete sebe. Dakle, to je jedini način da dostignete stanje ljubavi prema sebi i prihvatanja sebe
tačno takvim kakvi uistinu jeste. Ukoliko imate neku manu ili neki nedostatak, fizički ili psihički, potpuno je sve jedno, jako je važno da prihvatite taj svoj nedostatak, jer ćete jedino na taj način postati autentični. Ukoliko, na primjer, imate problem sa zamuckivanjem, vi sve vrijeme kritikujete sebe zbog toga i osjećate se loše, zato što smatrate da će vas drugi ljudi osuđivati zbog toga i da će vas manje voleti. I onda na taj način terorišete sebe. Konstantno se bude negativne emocije u vama svaki put kada krenete da zamuckujete, zato što ne prihvatate tu svoju osobinu i svaki put se osjećate loše. Ali ono što je važno jeste da prihvatite sebe takvim kakvi jeste, jer vi niste došli slučajno na ovu planetu Zemlju imajući upravo tu karakteristiku. Vaša duša je tačno znala kakve će karakteristike imati i tačno je odabrala šta želi da ima od karakteristika kada se spusti u telo i dođe na planetu Zemlju. Dakle, došli ste na Zemlju znajući da ćete imati tu karakteristiku, jer vam je upravo ona neophodna da biste mogli da savladate lekcije po koje dolazite na ovu planetu. Ali onda se pojavljuje ego koji ne vidi širu sliku i onda osuđuje. Dakle, prestanite da osuđujete sebe zato što imate, na primjer, problem sa zamuckivanjem, nego prihvatite sebe takvim kakvi jeste. Kažite sebi da je sasvim u redu što zamuckujete. To ste jednostavno vi. To ste jednostavno vi. Kada osvestite da su se probudile negativne emocije u vama povodom te situacije, kada shvatite šta je uzrok njihovog nastanka i kada prihvatite da je sasvim u redu što se tako osjećate, kada pružite podršku i potporu sebi, vi ćete prihvatiti i tu svoju osobinu koju ste do tog momenta odbijali da prihvatite. I onda ćete na taj način u potpunosti postati autentični, zato što ćete prihvatiti sebe takvim kakvi jeste. A onda će i drugi ljudi u vašoj okolini prestati da vas osuđuju zbog toga, jer ćete postati autentični. Ako niste znali, najpoželjniji su upravo oni ljudi koji su autentični. Dakle, da li će zamuckivanje prestati? Ne, verovatno ne. Ali to nije ni poenta. Nije poenta u tome da zamuckivanje prestane, nego da vi prihvatite sebe takvim kakvi jeste, da se povežete sa svojom pravom prirodom, da prestanete da odbijate delove sebe i da na taj način dostignete autentičnost. Jer ponavljam, došli ste na ovu planetu znajući kakve ćete osobine i karakteristike imati. Vaša duša je tačno znala kakve će osobine imati i niste ih odabrali slučajno. Dakle, tačno ste znali sa kojim karakteristikama dolazite na Zemlju i svesno ste ih odabrali, vaša duša ih je svesno odabrala iz razloga što su baš te karakteristike bile neophodne da bi mogla na najbolji mogući način da savlada lekcije po koje dolazi na ovu planetu. Ista situacija sa svim drugim stvarima na vašem telu ili u vašem biću sa kojima niste zadovoljni. Ukoliko imate neki fizički nedostatak, isto radite na tome da prihvatite sebe tačno takvim kakvi jeste, jer to je jedini način da postanete autentični. Da li će taj nedostatak nestati? Neće, ali to nije ni suština. Dakle, vi možete smatrati da sve ovo nema nikakvu svrhu i da je sve ovo uzalud, ali razmislite malo.
Da li vam je lakše da se svakog dana bude negativne emocije u vama i da svakog dana kritikujete i osuđujete sebe, ili vam je lakše da uložite neki rad i konačno prihvatite svoje osobine? Ja mislim da je mnogo lakše potruditi se, raditi na sebi i prihvatiti sve svoje nedostatke. Dakle, da biste mogli da budete u potpunosti zadovoljni sobom, neophodno je da prihvatite i svoje emocije, pozitivne i negativne, da prihvatite i svoje osobine, naročito one koje smatrate lošim, da prihvatite sve svoje delove. Jer zaista to je jedini način da budete u potpunosti srećni i zadovoljni. Ukoliko, na primer, ne možete da prihvatite neki svoj postupak iz prošlosti, to je opet čin ega, zato što ego ima zadatak da gradi identitet vezujući se za nešto. On se u ovom slučaju vezuje za neki vaš postupak iz prošlosti i onda vas sprečava da zavolite sebe zato što stavlja znak jednakosti između vas i tog vašeg postupka. Dakle, vi niste vaš postupak. Prestanite stavljate znak jednakosti između sebe i svojih postupaka. Vi niste svoj postupak. Ego vas uverava da jeste, zato što on ima zadatak da se vezuje za bilo koje stvari, kako bi na taj način gradio identitet. Ali vi niste svoj postupak. To što ste uradili više ne postoji. To je deo prošlosti. Prošlost je prošla i više nije prisutna. Kada ste napravili to što ste napravili, radili ste najbolje što ste umeli i znali u tom trenutku. Da ste znali bolje, vi biste postupili bolje. Dakle, radili ste najbolje uzevši u obzir vaše trenutno životno iskustvo i okolnosti koje su pratile tu situaciju. Prema tome, prestanite da osuđujete sebe i nemojte dozvoliti da vam postupci iz prošlosti postanu prepreka na putu prihvatanja, samoprihvatanja i ljubavi prema sebi. Ono što je takođe jako važno jeste i činjenica da drugi ljudi predstavljaju vaše ogledalo i ponašaju se prema vama na način kako se vi ponašate prema sebi. Ukoliko postoji određena osobina koju vi ne možete da prihvatite kod sebe, onda će vam i drugi ljudi stavljati do znanja da je ta vaša osobina negativna. Na primer, ukoliko imate situaciju da vas ljudi na društvenim mrežama konstantno napadaju, potencirajući neku vašu osobinu, oni vam na taj način pokazuju da ni vi sami ne prihvatate tu osobinu kod sebe. Oni su vaše ogledalo. Da ste vi prihvatili tu svoju osobinu, ti ljudi vam nikad ne bi pominjali te stvari, niti bi insistirali na toj osobini. Dakle, drugi ljudi su uvek vaše ogledalo, jer je to prosto zakon univerzuma. To je fizika. Dakle, vi vibrirate na taj način i onda iste te stvari dobijate i od ljudi iz svoje okoline. Ako vas drugi ljudi osuđuju zbog nekog postupka iz prošlosti, onda to znači da i vi sami sebe osuđujete zbog tog postupka. Dakle, drugi ljudi su uvek naše ogledalo. Radite na tome da prihvatite sebe i da prihvatite sve svoje postupke iz prošlosti za koje smatrate da nisu bili dobri. Kako? Upravo na ovaj način koji sam malo pre objasnila.